Uz čestitku gospođi Mali, gospođo Vasić, evo i da čujemo vaš komentar kada već govorimo o položaju žena u uopšte u svetu i našoj republici, o toj ravnopravnosti, kako vi sve to ocenjujete i kako na to gledate? Pre svega hvala na čestitkama i ovo što je sada aktuelno, Dan žena i uopšte gledanje na žensku ravnopravnost je krenulo još pre 100 godina, neke davne 1917. godine, kada je počela priča o ravnopravnosti žena i borbi žena za bolji položaj. Naravno, godine su prolazile i da li se tu nešto promenilo? Jeste. Promenilo se dosta toga. Donešeni su određeni zakoni, zakoni koji štite žene, zakoni koji preventivno deluju da žene budu zaštićene i to je dobro. Da li je dovoljno, to ostaje da se vidi, s obzirom da i danas imamo situacija kada je nasilje među ženama, odnosno nad ženama povećano, kada imamo i dalje otpuštanje žena sa posla usled trudničkog bolovanja ili zato što nema porodicu pa je strah poslodavca da će ona da zasnuje porodicu i neće biti tako da će efektivno moći da radi u narednom periodu, postoji toga. Postoje još uvek nezadovoljstvo žena u ruralnim područjima koje smatraju da nemaju jednaka i podjednaka prava koja bi trebalo da imaju. I još niz pitanja koja se tiču rodne ravnopravnosti i koja treba možda da se sagledaju sa nekog drugog aspekta. Zanimljiva je činjenica da mi govorimo uglavnom o pravima žena, o pravima i zakonima koje donose muškarci. Uglavnom je tako. Mada, kažem, sa godinama ovaj trend se pomera, te sve više žena imamo na rukovodećim funkcijama, sve više žena imamo u politici, sve više žena odlučuje i o položaju i žena i muškaraca, što je jako bitno. Šta podrazumeva sve ravnopravnost? To je stvar ugla gledanja šta u stvari žene žele i šta u stvari društvo žele da postigne, kakav društvo želi da ima položaj žena u jednoj zajednici, da li to grad, država. Ako uzmete da je Švajcarska jedna od najrazvijenijih zemalja Evrope tek 72. godine uvela pravo glasa žene, a jesu najrazvijenija država Evrope, i Srbiju u kojoj još uvek ima i vlada patrijarhat i gde negde vlada uvreženo mišljenje da je žena ta koja mesto jeste u vaspitanju porodice, u održavanju kuće, u spremanju hrane, što je moje lično mišljenje da se sve to, taj položaj žena promenio, da sada imate veću ravnopravnost, da ima i muškaraca koji se bave kućnim poslovima, ali to sve zavisi u mnogome i od žena. Tako da ne smemo samo u vreme praznika i za vreme ovog dana, da tako kažem, da govorimo o tome šta mi želimo. Moje mišljenje je da treba da se potrudimo da to i ostvarimo na način, na najbolji mogući način učestvovanja u donošenju odluka, u vaspitavanju, da tako kažem, kreiranju svog porodičnog života i da li ćemo mi biti, pošto žene stalno pričaju, ja sam preumorna jer provedem toliko i toliko vremena u porodici, u kući, u čišćenju, spremanju, tako da, pa to u mnogome zavisi od nas. Naš je izbor kako ćemo partnere muškarca da imamo, naš je izbor kako ćemo organizovati svoj porodični život i naš je izbor kako ćemo vaspitavati decu, da li želimo karijeru ili ne želimo karijeru. Ali jedan moderan način života, recimo kada govorimo o poslu, biznisu uopšte, ženu ne diskredituje u tom pogledu. Ako je žena sposobna, ima liderske sposobnosti, ima znanja, ona je ispred muškarca ako on recimo to nema. Da li se s tim slažete? Naravno. Kažem, to je opet stvar razmišljenja i promišljenja žene. Kako će ona da se organizuje i šta želi? Da li želi da bude uspešna i da li želi da to ostvari
i da nađe model, način i put kako će da usaglasi porodične obaveze i svoj poslovni život i karijeru. I, jer to isto čeka i muškarca. I muškarac koji želi da bude uspešan takođe mora, ukoliko je emancipovan, ukoliko je pametan, normalan, dobar muškarac, on takođe mora da uskladi svoju karijeru i porodični život. Tako da po meni je to isti balans.